Karate klub Nokači od septembra prošle godine organizuje besplatne časove karatea za decu. Gosti popodneva su tim povodom Mirko i Darko Grujić ispred karate kluba Nokači. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, prvo nam recite kome su namenjeni ovi besplatni časovi? Pa namenjeni su deci koje su odrastija predškolskog i školskog uzrasta, osnovne naravno. I otkud ideja za ovako nešto? Pa ja sam smatrao da, pošto sam čovek koji ima 3 dece, ćerku i 2 sina, da nisam ja jedini kome fali materijalna sredstva, a želeo bi da upišem dete na neki sport, a recimo da je taj sport baš naš karate, koji je zaista dobar i zaista pomaže kao jedan ovako bazičan sport koji može da pomogne u recimo kasnijim godinama kad dete ne bi želelo više da se bavi s time, imaće jako dobru bazu za neki drugi kolektivni sport kao što su fudbal, odbojka, rukomet i košarka i tako još neki sportovi. I onda sam došao na tu ideju da celu školsku godinu od septembra meseca pa do juna dam besplatan karate, ne bili deca. Ja sam davao pre na mesec dana, 2, ali su nekako deca 2 meseca vežbaju pa nisu baš toliko predeljena, znate, ipak su oni mali još uvek, naročito ovi koji idu u 1. razred, oni još uvek ne znaju šta bi oni zaista želeli. Mama, mogu i da idem na fudbal, pa idem na fudbal tako isto mesec dana, 2, pa me onda to možda jako teško, mnogo se trči ovo ono, pa je da probam nešto drugo. Tako da i deca se sama nekako nalaze sebe u tom nekom sportu koji bi oni želeli. Oni, sad karate kaže, tamo se šuta, tamo se udara ovo ono, ide on to da proba. Kad dođe tamo da vidi da to baš nije tako kao što on zamišljao. Da, i ne kreće odmah sa borbama. Pa i ne kreće odmah sa borbama, kreće da učimo, radi motoričke te vežbe ili tako. I onda, uglavnom, eto, ja sam, kažem, teo da pružim priliku, malo je 2 meseca, a smatram da je taj jedan školski period, da ne kažem godinu dana, dosta da bi dete zaista onda se opredelilo. Pa ako budu roditelji želeli, odnosno deca želela, roditelji podržali, onda naravno od 2. jeseni već bi trebali to da plate. I evo, pošto ste od septembra u tome, od septembra su krenuli besplatni časovi, kako je do sada teklo i kakav je bio odziv dece? Pa da vam kažem, odziv dece nije baš toliko impozantan kako bi trebao da bude po našim očekivanjima, zato što je besplatan. Mnogi roditelji ni ne zovu, da vam kažem, valjda misle da je to neka šala, da je to neka... Pa sam ja nekako zato zamolio vašu televizijsku ekipu i vaše ljude ovde da nas prime, da mi to kažemo javno, da ne ispadne da se mi sad šalimo, znate. Znači, ono što smo zaista napisali, dali smo na sajtu, dali smo na flajerima, dajemo usmena obaveštenja i tako svima, da ne kažem, pričamo kogod nas sretne, prijateljima i poznanicima, ali to nekako nije valjda dovoljno, pa sam onda ja hteo da vi obeležite, što kaže, vašim okom kamere i da i vi učestvujete u tome i smatram da je to vredno pažnje i vas i nas. Svakako. I evo, kažete mi kako izgledaju ovi treninzi? Da li obojice radite sa decom ili... Pa obojice radimo, da. Dopunjavamo se. Ja nekad nešto radim, pošto je on ipak u toj fazi razvoja i učenja kako treba jednog dana biti trener i nadam se da će me zameniti u tome. Za sada dobro to radi, dosta je uspešan i mlađi sin također, Dušan, i on isto pomaže, ali on ima možda malo više obaveza oko učenja, on je ipak stariji razred, pa onda on malo manje i onda on mi više dolazi da mi pomaže nego ovaj mlađi sin, ali pomaže uglavnom jedan i drugi i dobri su i hoće da, što kaže, pomaže. Jako treba imati strpljenja sa malom decom. Nije ni čudo što je zakon o sportu napravio baš da profesori moraju da budu sa decom od tih 5 do 15 godina, jer tu zaista treba velika
psihološka i pedagoška podloga. Da, tako je, a vi ste i profesor fizičkog vaspitanja pre svega. I evo, da kažemo generalno nešto o karate u tako mladom uzrastu. Šta sve jednom mladom čoveku može da donese bavljanje karateom, eto sad u nekom predškolskom, školskom uzrastu? Pa deca dobijaju, pored motorike, dobijaju te kognitivne jedinice, to znači da su im mentalne, što kažu, vijuge malo bolje mogu da zadrže koncentraciju. Deca manjeg uzrasta imaju slabiju koncentraciju, a starija deca imaju bolje koncentraciju. Tako da, recimo, istorija se ne uči u prvom razredu osnovne škole, nego u 6. baš zbog toga što se određene motorne jedinice koje se stvaraju u mozgu tek mogu da razumeju u tom uzrastu kada budu imali već 12 godina. Ali je jako važno da što ranije krenu, da bi se stekla ta neka navika, radna navika, znate. A kada se najranije može krenuti na karate? Pa kod nas od 5 godina, čak devojčice primamo i od 4, zato što su devojčice malo naprednije i znaju te osnovne motoričke pokrete, to je levo i desno. One su malo naprednije i imaju tu neku prednost, pa i njima možemo čak i od 4. A u Japanu je, na primjer, od 3. godine se počinje na karate. A kada su u pitanju devojčice, imali razlike u treninzima za dečake i za devojčice ili ne? Ne, svi su zajedno. Svi zajedno radimo, svi zajedno imamo mnogo igara. Moramo mnogo da se igramo, zato što, kažem, opet te njihove psihološke nisu razvijene toliko te kognitivne osobine i tu se one u stvari razvijaju. I onda one dobijaju tu spretnost i taj sve neki ritam koji će ih pratiti kroz ceo život. I evo, kažite mi, da li je još u toku upis za besplatne časove karatea u Nokačinu? Pa mi smo, kao što sam rekao, dali od septembra do juna. Sad, ako neko dođe sad evo ima sad, na primjer, 3 roditelja se javilo pre neki dan, kaže da li je to još uvek ta akcija u toku, da li možemo da dođemo, naravno da može. Znači, do kraja juna meseca može da dođu, pa vidjet ćemo, ja čak nešto razmišljam da možda produžim i u letnjem periodu, ako neka deca ne mogu da idu na more ili ne idu negde kod babi i kod dede, a bit će da možda tu, mogu da dođu i oni da vežbaju. Samo moramo da vidimo sa školama, zato što škole naravno ne rade u tom periodu, pa ćemo onda moći možda i napolju da vežbamo. Biće valjda lepo vreme, pa će nas i to poslužiti. I kako roditelji mogu da vas nađu i da prijave decu za ove časove? Pa mi radimo u 2 osnovne škole. Prva osnovna škola u kojoj se nalazimo već 13. godina, to je osnovna škola Svetozara Markovića Toze, u ulici Janka Čmelika, 89 na Detalinari. A druga škola je Marija Trandafil, Paunova 14, na Fešteru, takozvanom Fešteru. Mislim, mi novosađeni kažemo Feštera, ovi dođoš i kažu veternik, pošto je to njima sve jedno, oni ne znaju šta je Fešter, šta je veternik, mada neki koji su tu malo duže godina, oni su već naučili za taj izraz, taj Fešter. U redu, evo, hvala vam što ste bili sa nama. Mi pozivamo sve roditelje da prijave decu, naravno, ukoliko žele, predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Čuli su gde se nalazite. Potrebno je samo da dođu u to vreme ili... Vidite, mogu da dođu, ne mora da telefoniraju. Znači, termini su sredom u osnovnoj školi Svetozara Markovića Toze, sredom od 19 do 20 za početnike, a petkom je od 20 do 21, pošto ne možemo, ili imamo termin pre nas, ima, čini mi se, jazz balet, sad nisam siguran. I u osnovnoj školi Marija Trandafil, tamo imamo ponedeljkom, sredom i petkom ustaljeno je vreme od 18 časova. U redu, hvala vam još jednom što ste bili naši gosti. Hvala i vama i prijatno.